Nadležne opštinske službe prebacuju odgovornost jedna na drugu, a za to vreme najviše trpe sami stanari. Prema njihovim rečima, komunalna inspekcija je juče bila na licu mesta, ali su samo utvrdili da nisu nadležni i da stanari moraju sami da lociraju začepljenje, tako da su ljudi koji ovde žive prinuđeni da sami kopaju i traže gde je došlo do suženja kanalizacione mreže. Nalazimo se u ulici Todora Milićevića ispred zgrade 18/8, gde stanari ove zgrade već danima muku muče sa fekalijama koje im se izlivaju u podrum njihove zgrade. Sa nama je jedan od stanara, gospodin Živković Zoran. Gospodine Živkoviću, koliko dugo traje ovaj problem i šta su stvari desili? To je već godinama, imamo problema, izliva se kanalizacija zato što su male cevi. Nelegalno su priključili ovi preko puta nas, znači ovi stanari. To će da utvrdi komunalna inspekcija, pa ćemo da rešavamo problem. Znači, ne možemo da rešimo bez njihove pomoći. Da li je neko od nadležnih službi izašao na teren da proveri o čemu se radi? Pa bili su iz komunalne inspekcije, rekli su da mi mora da nađemo, znači, gde je ta cev ili šahta i onda da zovemo njih i onda će oni dalje da nalože ko će da radi, šta i kako i to će oni da rešavaju. Stanar sam 35 godina ovde. Znači, mi smo u velikom haosu za kanalizaciju. Obraćamo se svim nadležnim, često smo i pismeno išli u opštinu i u komunalno predavali, po 3-4 čoveka od nas su išla. Međutim, dolazio je Branko inspektor i još dva iz komunalnog radnika i rekli su nam da morate sami prinuđeni se da kopate, sve sami da sredite, da nađete šakta, deje, cevi, pa kroz ne znam koliko dana, kroz mesec dana da dođemo mi sa cisternom, da ovo izvučemo i da priključimo kao to. Mi sumnjamo i na ovu zgradu gore, od Dragomira i odavde, ili od naše. Ne znamo sad pravu istinu. Mi smo rekli, mi skicu nemamo ovde. Dovedite čovjeka koji ima skicu, gde treba da kopa. Mi sad kopamo, ne znamo šta kopamo. Znači, niti znamo gde je skica, da li ima šakta, da li nema. Mi kopamo, znači, onako, samo radi eto, da vidimo mi. Međutim, ja bi se obratila da dođe neko da pogleda od drugih, da idemo dalje negdje ili predsednik u opštinju nešto. Jer oni su nam tako juče dolazili, izlazili, rekli ništa, toga nema. Sve sami radite, ponedeljak ćemo da dođemo da vidimo, da priključimo i da vidimo sa cisternom da izvučemo ovu vodu. Mi ne možemo da uđemo u ulaz, tu ima mala deca, to je kanalizacija, osjeća se smrad, mi smo na prvom spratu, znači nisam da otvorim prozor i da dete mi dovede tu ništa uopšte. Samo smo se zatvorili i tako je to. Dok se nadležni ne dogovore ko treba da reši ovaj problem, ljudi koji ovde žive moraće da trpe nesnosne mirise iz svojih podrumskih prostorija, što je još i najmanji problem, jer je opasnost od izbijanja infekcije iz dana u dan sve izvesnija.